Imali koga ovde? Odmah! Šta možemo da učinimo za vas? Ja bih htela da mi uradite jednu ovakvu fotografiju na porcelanu. Na češkom porcelanu? Da. Čvrst, a lagan. Evo, pogledajte i druge primjerke. Imamo obično tonirane u brown tonoru. Da. A šta je tu važan oblik i boja? Znate, gospođice, najvažnije je da pokojnikova fotografija ne bude suviše mala i da je jasna. Da pokojnikova fotografija može da se preslika na porcelanu. Ma kakav pokojnik, ja hoću da se fotografišem. Mm-hmm. Na porcelanu? Da, na porcelanu s brown tonerom. A to ne dolazi u obzir. Za pokojnike može, ali za žive ljude ne. A što se vas tiče što sam ja živa? Samo trenutak, molim. Šta je bre, buguljičavac, šta bre, on naničeš mašinu? A evo, motor možda? Ma nema to malo dlak u brkovima, sve da ti iščupam. Ej, pazi, ispalo ti vata. Umri, drkađio! Krče, hoće ovakvu fotografiju da mi uradite? Ne može. Može vas i mene da bije maler. Pa znate li vi da sam ja poslednji fotograf u gradu koji izrađuje fotografije na porcelanu? I ne trajte šegu sa mnom, ja sam senzibilna osoba. Kod vas sam došla zato što želim svoj portret na porcelanu. Ne dolazi u obzir, vi niste pokojnik. Mogu da postanem pokojnik. Oprosti joj Bože, šta ona govori? Znam ja šta govorim. Možete li vi ili ne možete da mi uradite taj portret na porcelanu? Pa, ako moram, može. Ma ne morate vi. Ali ja vas molim. A koju veličinu želite? Najveću veličinu. Pleonazam. Nije ni važno, sedite tamo.